pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dragi naši prijatelji širom sveta i naravno širom naše najlepše zemlje na svetu, a to je zemlja Srbija, i širom svih moravskih zemalja, dobroveče i dobrodošli u emisiju Pesma kao lek. Rekoh i širom moravskih zemalja. Pa večeras ćemo, dragi prijatelji, malo i o Moravi, našoj po mnogima mitskoj, epskoj, a svakako najopevanijoj reci. Davno zapisa naš Obrem Pjevović, svakom svoje selo najtoplije prija, a selo je moje cela Šumadija. Tamo gde je Šumadija, tu je negde i Morava, tako da ćemo se mi baviti u emisiji Pesma kao lek pesmama iz moravskog ciklusa narodne muzike. Doduše, zvanično u nekoj etnomuzikologiji teško je naći termin moravski ciklus narodne muzike, kao što, na primjer, postoji kosovski ciklus u našem epskom predanju, ali u našoj novokomponovanoj narodnoj muzici ima toliko pesama o Moravi, toliko pesama u kojima je Morava, ajde da kažem, makar usputna tema, nisam brojao matematički, ali verujte mi na reč da pesama o Moravi ima nekoliko hiljada. Da, dobro ste čuli. Nekoliko hiljada je do sada snimljenih pesama o Moravi. Naravno, kada bi sad svako od nas ko malo voli i poznaje narodnu muziku stavio sebi u zadatak da nabroji 15 pesama o Moravi, mislio bi da je to lak zadatak. Međutim, kad zaista sednete za papir, pa počnete da se prisećate pesama o Moravi, nije lako dogurati do broja 15, iako, ponavljam, ima ih nekoliko hiljada. Kad kažem 15, mislim na onih pravih 15 reprezentativnih moravskih pesama. Ovo što ću ja vama večeras priuštiti, nema ambiciju da bude najbolje o Moravi svih vremena. Zaista nemam tu ambiciju. Prosto to je nekih 15 pesama koje sam se, ajde da budem iskren, onako prvo setio, naravno. Pa evo, u tom nekom nizu pesama, ja bih krenuo nekako od Obrema Pjevovića. Ovom emisijom, naime, i ovim serijalom Moravski, iz Moravskog ciklusa, i emisija Pesma kao lek polagano zakoračuje u 201. emisiju. Ej, obeležili smo 200. a sad evo polagano hitamo dalje. A nameran nastavak posle 200. je od Obrena Pjevovića. Možda ne znate, naša prva emisija je bila upravo o Obrenu Pjeviću. Obren je jedan od najvećih pesnika u istoriji narodne muzike, čovek koji je možda Moravu i opisao najlepše na svetu i ima nekoliko desetina pesama o Moravi. Jedna od najlepših je svakako "Oj Moravo, ti ja reko, vole smo se, ja odreko". To je naravno snimio i u narod zakucao Miroslav Ilić. Moravski ciklus narodne muzike u emisiji Pesma kao lek na televiziji Duga Plus. Jedan od velikana naše narodne muzike i jedan od najvećih svih vremena je svakako Predrag Živković Tozovac. Bata Toza je snimio mnogo lepih pesama šumadijsko-pomoravskog ciklusa, a takođe i kad je sama Morava u pitanju, i sam je Toza, naravno, činjenicom da je rođen u Kraljevu, nekako još kao dete bio zadojen
Moravom i pesmama o Moravi. On ih je slušao, još kad su pevali i njegovi roditelji, naravno jako muzikalni ljudi, slušao ih je naravno i od strane ljudi sa kojima je učio polagano da svirucka, jer prvo je bio harmonikaš koji pomalo i peva, a tek će kasnije postati veliki batatoza koji uz to što peva, pomalo i svira. Jedna od najlepših Tozovčevih pesama iz ovog moravskog ciklusa, onako baš tipična šerecka batatozina pesma, što bi se reklo, Ja sam baja od Morave. Dakle, ciklus moravskih pesama i zaista čućete i sami videti sve same legende narodne muzike koji su se nasnimali toliko pesama o Moravi, pa verujem da ste i vi čuli i od strane nekih svojih bližnjih. Kada kažu, ma pusti više Moravu, toliko je pesama snimljenih o Moravi, šta više opevati kad je Morava u pitanju? I zaista to se i postavlja kao problem. Čuo sam i od strane najvećih autora narodne muzike, ma ostavi Moravu, ima je toliko da može da ti napoji dušu za nekoliko života. Čak i maestro Dragan Aleksandrić mi je to više puta pričao, znaš, kaže, i ja sam sam odrastao na pesmama o Moravi, i ja sam sam komponovao pesme o Moravi, ali kaže, dosta mi više i da komponujem i da sviram i da pevam o Moravi, vodenicama i ovcama, na primjer. Eto, to su neke naše iskonske teme narodne muzike, pa čini mi se da sam baš i nabrojao tri iskonske teme, dakle, Morava, vodenica, ovce, ali mora se pevati i nešto drugo, prosto to je zahtev i nekog modernog doba i načina na koji danas živimo. Ali vidite, neke pesme, kada je Morava u pitanju, prosto su postale deo naše narodne baštine, deo naše, ako hoćete, istorije, deo kulture, deo tradicije, deo običaja. Tako je, na primjer, situacija i sa pesmom S one strane Morave. E sa šta se radi S one strane Morave? Ako slušate verziju Cuneta Gojkovića, čućete da S one strane Morave jedna Mara gaji pačiće. Međutim, kad čujete kako to peva Dragoljub Lazarević, tu se radi o nečem sličnom, ali ne baš istom. S one strane Morave Mara gaji prasiće, ali je fazon u tome što je jedno namćor prase, pazite, jedno namćor prase, pa neće da pase. Tu pesmu je naravno za sva vremena snimio jedan veliki pevač, radio pevač na prvom mestu, koji nema neku, ajde da kažem, kafansku popularnost u narodu, ali svako ko malo poznaje narodnu muziku zna da je u pitanju jedan od najboljih pevača Radio Beograda svih vremena, pokojni Dragoljub Lazarević. Stižemo do još jednog pevača koji je svakako svojim glasom obeležio istoriju naše narodne muzike, a koji se također snimio, i to baš se nasnimao pesama o Moravi, to je legenda Cune Gojković. Cune Gojković je u saradnji sa Mićom Stojanovićem s početka 80. godina snimio jedan album, koktel album, sa pesmama gospodina Miće Stojanovića, koji je zaista neko koje, čini mi se, više od 50 godina zaljubljen u ovu našu Srbiju, a naročito u svoju zavičajnu reku, Zapadnu Moravu do duše. Mića Stojanović je i sam dete vodeničara na Moravi. I naravno da Morava nekako teče kroz njegove gene i kroz njegove vene, tako da je Mići Stojanoviću nekako najlakše da napiše pesme o Moravi. Još kad je počeo da snima još pre 60 godina za legendarni zagrebački Jugoton, Mića Stojanović je snimao i sa, da kažem, praktično jedinim pevačima koji su tada i snimali gramofonske ploče. Njegov prvi veliki pevač je bio Nestor Gavrić. I taj Nestor Gavrić je već počeo da snima pesme moravskog ciklusa sa Mićom Stojanovićem,
A Cune Gojkovića sa Mićom Stojanovićem počeo da snima s početka 80. godina i snimio je jednu zaista prelepu pesmu koja je ne samo zavičajna u spomen naše zavičajne reke, nego, boga mi, i debelo ljubavna pesma koja kaže: po tebi joj poručujem, kaži dragoj, oj Moravo, ako hoće, nek se vrati, drago moje, oko plavo. Čućete samo koliko ta pesma ima u sebi lepote i emocija, a ovde naročito ističem maestralnu svirku legendarnog harmonikaša Zorana Pekovića. Tek toliko da znate šta slušate i šta gledate. Polagano zakoračujemo posle 200. emisije u novi ciklus serijala emisija Pesma kao lek, samo na televiziji Duga Plus. I eto, večera se bavimo moravskim ciklusom naše narodne muzike. Stižemo do pesme Selo moje kraj Morave. Kako tu pesmu zaobići kad je u pitanju moravski ciklus? Sam gospodin Novica Negovanović je svakako neko ko je porastao upravo kraj Zapadne Morave i on je Moravu i pevao tuđim pesmama, ali je i sam Nole komponovao neke lepe pesme, da kažem, iz svoje duše, gde je Morava bila glavna inspiracija. Pesma koju ćete upravo čuti je nekako ušla u sve arhive, u sve antologije narodne muzike i mnogi je nekako po navici pripisuju Novici Negovanoviću kao autorsku pesmu. Međutim, pesma Selo moje kraj Morave nije pesma koju je Novica Negovanović komponovao i napisao reči, nego Zlatibor Đorđević, jedan, rekao bih, unikat čovek, harmonikaš i kompozitor iz istočne Srbije. I eto, ova pesma je, da tako kažem, pobedila, slobodno mogu da kažem, i svog autora, a boga mi samog Novicu Negovanovića kao izvođača pesme, jeste da tu Nole pomalo i sirutska, uz legendarni aranžman čuvenog aranžera Dragana Kneževića. Dakle, u moravskom ciklusu naše narodne muzike slušamo pesmu Selo moje kraj Morave u zaista briljantnom izvođenju legende Novice Negovanovića. Moravske pesme i na neki način i moravski pevači. Svi ovi pevači koje ćete čuti u večerašnjem izdanju emisije Pesma kao lek su na neki način i nekako biologijom i korenima, a ne samo pesmom, vezani za našu najveću, najomiljeniju i svakako najopevaniju reku. Kad kažem najveću, onda naravno ne računam na Savu i na Dunav, jeste da i oni protiču kroz naše krajeve, ali nekako izvor im nije ovde, naravno. E sad, kad su izvori Morave u pitanju, i to je pomalo diskutabilno gde i odakle, i izvire, i uliva, i teče, i koliko ima samih Morava i Moravica i njenih pritoka, ni to nije do kraja, ajde da kažem, precizirano, istraženo, ali u svakom slučaju, mislim da je Dobrica Erić bio u pravu kada je zapisao da je Morava ne samo, ajde da kažem, neka fizičko-biološka pojava kad je sama Srbija u pitanju, Morava je za nas mitska, Morava je za nas epska reka. Kaže Dobrica, sve pesme izviru i ulivaju se u Moravu. Gotovo da je to i sušta istina, ne samo pesnička sloboda. Pa evo, stižemo do pesme Morava je moje more, more koje nema soli. Tu pesmu je tamo negde s početka 80. godina, na početku diskografske karijere, snimio gospodin Aleksandar Aca Ilić. I eto, imat ćete prilike, poštovani prijatelji, da čujete i u večerašnjem izdanju emisije Pesma kao lek, tako kako je tu pesmu doneo baš u ovoj emisiji, kada nam je bio gost jedan pravi gospodin pevač. I kad naš čovek, onako što bi se reklo, od prve za nekoga kaže, e, to je gospodin.
Aca Ilić je, reklo bi se, onako po prvom utisku, jedan od retkih, istinskih majstora elegancije kad je u pitanju naša narodnjačka diskografsko-estradna scena. Tako da, pesmu iz Moravskog ciklusa donosi gospodin pevač Aleksandar Aca Ilić, pesmu je inače iskomponovao Predrag Vuković Vukas, na reči pesnika Sretena Gajića. Morava u narodnoj pesmi. I u sljedećoj pesmi Morava teče i opet ću se pozvati na legendu Dobricu Erića. On je s pravom utvrdio da Morava više žubori u njegovim pesmama nego u svome koritu. Vrlo mudro i rekao bih vrlo istinito zapažanje legendarnog Dobrice Erića. Tako važi i za sljedeću pesmu. Miki Gajić nekako svojim poreklom i Resavac i Moravac, tako da je i on imao razloga da snima i da peva u Moravi. Čućemo ga u jednoj relativno novijoj pesmi, mada i to nije novo sad, sve to zavisi kako se uzme kriterijum, novo, staro, znate i sami koliko je relativan. Za nekoga je stara pesma, pesma sa Cecinog pretposlednjeg albuma, a za nekoga nije dovoljno stara pesma iz 81. na primjer. Taj Miki Gajić se upravo i pojavio negdje s početka 80. godina i ovu pesmu Oj, Moravo, Moravo, nemaš blizu mosta, a voljena s druge strane osta. Ja ne znam da plivam, ni čamac da pravim, dođem i da skočim, pa nek se udavim. Tako je nekako pevačku karijeru počeo stidljivo Miki Gajić uz orkestar prvo Tomice Milića. A naravno, ovu pesmu je kasnije Miki presnimio kada je negde 90. godina, s kraja zapravo 90. godina, izdao taj čuveni album gde se skoro svaka pesma slušala. Tu je Miki zaista se dokazao da može da bude jedan od retkih dvojkaša u 21. veku ko će znati da tu dvojku donese, da u toj dvojci pomiri malo i Šumadiju, pomalo i Ciganiju. I u tome je Miki Gajić zaista jedinstven na našoj muzičkoj, a naročito dvojkaškoj sceni. Miki Gajić i pesma Oj, Moravo, Moravo. Stižemo do naše kraljice, do Lepe Lukić. Lepa Lukić je, poštovani prijatelji, godinama oličenje našeg dvojkaškog ciklusa i kad je dvojka u pitanju, gotovo da nema te teme koju Lepa nije opevala. Od tih legendarnih putića do, ako hoćete, tamo nekih ljutića i nekih lekovitih trava, i to je Lepa pevala. Kako beše? Džumburika, džumbađira, džumburika i ajoj. Pa sad ti vidi šta je džumburika i šta je neko lekovito bilje. Ali u svakom slučaju, Lepa Lukić je snimala i lepe pesme iz Moravskog ciklusa. Ne bez razloga, jer njeno rodno mesto Miločaj, kraj Kraljeva, je naravno sredina koja odiše Moravom, naročito ovom zapadnom. A sem toga, Lepa Lukić je ušla u diskografsku estradnu scenu uglavnom i zahvaljujući Peri Tanasijeviću, koji je također neki Moravac, a i zahvaljujući još jednom gospodinu Mići Stojanoviću, koji će za Lepu Lukić napisati jednu sjajnu pesmu koju su do duše pevali pre Lepe, a to je pesma Kraj Morave ima lepih sela. Po tome je pesma u narodu poznata, na samom albumu gde se nalazi ova pesma izvučen je malo drugačiji naslov, a to je pesma naslov dok Morava hladna teče. Koji god naslov da izvučete, nije u pitanju naslov, nego zaista prava lepota pesme Mića Stojanovića. Pa eto prilike da je čujemo. Inače, Lepa Lukić je ovu pesmu, i sama to priznaje, bila pomalo zabatalila, zapustila, i sad, pošto priznajem, tu sam pomalo i sam uticao, to je inače Lepa i pričala kad nam je bila gost, malo sam probudio
i samu Lepu da istražuje svoje pesme, jer Lepa je ljudi do sada snimila blizu 1000 pesama. Pazite, to ima sjajnih pesama koje su neopravdano zapostavljene, na primjer zbog mega hita Srce moje violina. I nije sporno da ta pesma ima 20 miliona, ne znam, slušalaca koji je znaju trenutno, to nije sporno i to je mega hit i jedan od najvećih u narodnoj muzici. Ta pesma je Lepo i svakako produžila vek, ali ipak je zbog te pesme mnogo lepinih pesama ostalo u zapećku. Jedna od takvih prilično zaboravljenih pesama i ova pesma Moravska, Dok Morava hladna teče, autora Miće Stojanovića i u sjajnu svirku i harmoniku Zorana Pejkovića. Morava je opevana naravno i od strane onih klasičnih narodnjaka, kompozitora koji su bili pravi pesnici, ali je isto tako negde s kraja 80-ih i s početka 90-ih godina Morava postala tema i onih klasičnih kompozitorskih hitmakera, dakle ljudi koji su komponovali pesme, ali pri tome razmišljali da ono što iskomponuju pre svega bude komercijalno. E, jedan takav klasičan hitmaker je maestro Miroljub Aranđelović Kemiš. I taj Kemiš je, vidite, negde tamo s kraja 80-ih godina iskomponovao jednu, reklo bi se, modernu pesmu iz Moravskog ciklusa, koja kaže: Pomoravski su vrbaci, blizu njene kuće, sakriće nas lišće, sakriće nas pruće. Poznaje me grana svaka moravskih vrbaka. E, tu pesmu je pevački zakucao, kao što to samo on ume najbolje na svetu, legenda Zoran Jovanović, pokojni Zoran Jovanović. Nažalost, napustio nas je ne dočekavši 55. godinu, ali je ostavio zaista antologijske pesme za sva vremena, jedna od svakako antologijskih iz opusa legendarnog Zorana Jovanovića je upravo ova pesma, Pomoravski vrbaci, uz, rekao bih, muzičku režiju neponovljivog majstora Miroljuba Aranđelovića Kemiša. A sad još jedno tipično moravsko čedo. Čovjek za kojim žale i danas Moravke devojke, žale i njegovi ispisnici širom sveta, jer nas je vrlo, vrlo rano napustio, a bio nam je više nego drag, ja bih rekao draži i čovjek nego pevač, u pitanju je pokojni Srećko Jovović. Da je snimio samo jednu pesmu, ušao bi u antologiju narodne muzike. Pretpostavljam da već i sami znate o kojoj se pesmi radi. To je ono čuveno Nek me ne zaborave devojke sa Morave. Naravno, Srećko Jovović je tu pesmu snimio negde, tako reći, kao jedan od svojih posljednjih snimaka na festivalu Mesam, u to vrijeme čuvenom, naravno, festivalu narodne muzike, gde je pesmu komponovao legenda Predrag Negovanović, rođeni brat Novice Negovanovića. Reč i pesme napisala Mila Janković, a ideju i naslov za ovu pesmu dao je veliki roker, također legendarni i također Moravac, Bora Đorđević, Bora Čorba. Dakle, jeste da na društvenim mrežama brojni ovu pesmu pripisuju samo Bori Čorbi, međutim, baš kompozitor pesme Predrag Negovanović je rekao u mojoj emisiji da je samo naslov pesme od Bore Čorbe, sve drugo je i njegovo kao autora kompozicije i Mile Janković kao autora celog ostalog teksta. Pa eto prilike da čujemo zaista legendarnu pesmu Moravskog ciklusa svakako, Nek me ne zaborave devojke sa Morave.
Pomenuo sam Novicu Negovanovića kao čoveka koji je obeležio svoje ime i prezime u mravinjaku ljudi ovog sveta, što bi rekao Slobodan Betulić Betula, a imao i čime da obeleži svoje ime. Naravno da je sve to uspeo Novica Negovanović, između ostalog i zahvaljujući bogom danom kraju i bogom danom selu u kom je rođen, to je mesto Adrani, kraj Zapadne Morave. I Novica Negovanović je baš ovom pesmom koju ćemo sada čuti, ako Bog da da se vratim u Srbiju među svoje ljude, ispunit ću srcu želje, pevaću za prijatelje, vratit ću se tebi, Moravo. Ja kada sam čuo tu pesmu prvi put pre tačno 20 godina, na tadašnjem studiju B, kad se Novica tek planirao da vrati iz Amerike, ja sam uskliknuo na sav glas da me čuje ceo Beograd sa 23. sprata Beograđanke, dobro nam došao Nole. I tako je i bilo. Ova pesma je zaista povratnička pesma Novice Negovanovića i on je ovom pesmom najavio svoj povratak u Srbiju za sva vremena iz Amerike. Zanimljiva je sama ta inspiracija kako je Nole došao do ove pesme. Budio se negde tamo u Čikagu, a kaže, sunce je dolazilo baš iz pravca Srbije. I onda je Nole, posle 15 godina provedenih u Americi, samog sebe upitao jednog jutra, a šta ja više tražim ovde? Pesma je bukvalno izašla iz njega i ostala je, ja bih rekao, za sva vremena u našoj narodnoj muzici. Pravi naziv pesme je do duše, Ako Bog da, ali, eto, komotno se pesma može i nazvati Vratit ću se tebi, Moravo. Novica Negovanović. Još jednom ćemo večeras čuti legendarnog Cuneta Gojkovića. I Cune se nasnimao pesama. Znate i sami da je u početku snimao i meksikanske pesme, da je snimao i šlagere, i romanse, i gradske pesme, ali je Cune, boga mi, po svojoj vokaciji, neko ko u svom biću nosi Šumadinca, ali nosi pocu i Sremca. E pa kad se spoje Sremac i Šumadinac, onda zaista dobijete jednu mešavinu, jednog svestranog talenta, jer je Cune jedan od retkih pevača sa ovih prostora koji je bukvalno mogao da peva sve. Od arapske muzike do moravskog ciklusa narodne muzike. Sljedeća pesma je zaista nekako kao skrojena za Cuneta. Koliko znam, pesma je neznanog autora, bar se tako potpisuje na ploči, a pesma je onako pomalo i istorijska, reklo bi se. Za tebe su moji stari bojevali boj, za tebe su umirali, oj, Moravo, oj. To je nekako lepo i kad čovek odrecituje, a kamoli kad to svojim glasom izmiluje najlepše na svetu, legendarni Cune Gojković. Legendarni Dobrica Erić je podavno, takođe pišući neke moravske pesmice, i to pišući pesme u knjigama, ne za pevanje, boga mi napisao jednu zastrašujuću istinu koju valja reći, i to baš onako kako je veliki Dobrica i pisao. Kaže Dobrica, da nema Morave pričaju Kiridžije, ne bi bilo ni mora koje brodovi seku, i ne bi bilo tako slano da Srbijica nije toliko plakala u svoju najdražu reku. Koliko je to samo s jedne strane poetično, a koliko je istinito. Zaista se Srbija naplakala u svoju najdražu i najveću i najopevaniju reku.
Eto kako se maestralno izrazio pokojni Dobrica Erić i čim se setim tih stihova, gotovo da mi krenu suze. Posmatrajući ovu našu Moravu i ove naše nevolje sa poplavama, posmatrajući koliko je plava i koliko, kao što kaže Dobrica, žubori, uglavnom više žubori u njegovim stihovima nego što zaista žubori u svome koritu. U nastavku druženja svakako jedna od vodećih pesama Moravskog ciklusa, možda čak i najstarija. To nisam proučavao, ali mislim da je najstarija možda pesma o Moravi. To je ono čuveno, oj Moravo, moje selo ravno, kad si ravno, što si vodoplavno i tako dalje i tako dalje. Ko zna kad je to neki talentovan narodni pevač spevao, a brojne veličine srpske narodne muzike su tu pesmu pevale, i horovi, i dueti, i samostalno, i tako dalje, i tako dalje, ali čini mi se da je i ovde pečat ovoj pesmi, barem kad je ovo naše arhivsko, radijsko pevanje u pitanju, ostavio ipak, ponavljam, legendarni radio pevač, Kragujevčanin, pokojni Dragoljub Lazarević, tako da predlažem da njegovo izvođenje ove pesme čujemo. Dakle, pesma Oj, Moravo, moje selo, ravno. U samoj završnici emisije stižemo do poslednje pesme iz Moravskog ciklusa, koja u samom svom naslovu nema Moravu. Naime, pesma se zove Noć je tiha. Baš tako je nazvana pesma. Tamo negde od pre više od 40 godina snimio je legendarni Tozovac i rekao bi da je pesma danas nekako pevanija nego tada kad je snimana s početka 70. godina. Noć je tiha, mesec gleda sela kraj Morave. To je toliko poetski napisano. Eto, tu pesmu, na primjer, nije napisao neki, ajde da kažem, istaknuti pesnik, ali je također neko ko je, bez obzira što nije pisao mnogo, ušao u antologiju, samo ovo da je napisao, čulo bi se za njega, to je Miodrag Mića Milutinović, autor reči pesme Noć je tiha, a pesmu je iskomponovao Živadin Žile Jovanović. To mnogi ne znaju. Mnogi misle i za ovu pesmu da je izvorna narodna pesma, da se ne zna autor, međutim, kao što čujete, zna se i autor melodije i autor teksta, dakle, Žile Jovanović i Miodrag Mića Milutinović su autori pesme Noć je tiha. Kažem, nigde se u samom naslovu ne pominje Morava, ali ja bih rekao od početka do kraja ova pesma odiše Moravom i, ako mene pitate po nekom mom umetničkom senzibilitetu, ja bih ovu pesmu stavio u sam samcati vrh pesama iz Moravskog ciklusa. Večeras ćemo je čuti kao pretposlednju. I eto, poštovani prijatelji, polagano stižemo do pesme kojom ćemo pečatirati Moravski ciklus. A sam pečat, mislim da s pravom pripada pesmi Moravsko predvečerje. Opet ću se pomalo i sentimentalisati. Kada sam počeo ovaj serijal emisija pre tačno 200 epizoda i pre tačno 4 godine, počeo sam Obrenom Pjevovićem, pa evo, neka nas Obren polagano uvede i na put prema 300. emisiji Pesma kao lek. I Obren je za života, kada su ga pitali, rekao da njega napaja ono što je on zvao Milopoj njegove reke. Pazite, Milopoj Morave, govorio je Obren Pjevović. Obren je u jednom od svojih poslednjih intervjua rekao da je teško njemu kao autoru tolikog broja pesama o Moravi da se ipak opredeli za najbolju, odnosno najdražu, međutim, Obren je to ipak učinio za života,
i upravo se opredelio za pesmu Moravsko predvečerje. Zanimljivo je da je tu pesmu snimio još neko, nije samo Miroslav Ilić. Neko će reći, pa ko može pored Miroslava da se usudi to da snimi? Pa vidite, kad je to Miroslav snimio, a snimio je negde 78. 79. godine, on je ipak tad bio na početku karijere. I pre Miroslava Ilića ta pesma je snimana od strane Obrenovih pevača, od strane Obrenovih zemljaka, od strane vršnjaka, što bi rekao narod Miroslava Ilića. I tu pesmu je snimila Spomenka Avramović, dama koja se nije ozbiljno posvetila muzici kao što je to Miroslav Ilić i naravno da je njeno izvođenje ove pesme prilično zaboravljeno. Miroslav je tu pesmu zaista zakucao za sva vremena, jer ako ćemo pošteno, kako god da Miroslav Ilić peva u 21. veku, tad kad je snimao Obrenove pesme, bio je bogom dan za, ajde da kažem, pesme iz Obrenovo pera, a naročito iz Moravskog ciklusa. I ta pesma je nesumnjivo, ja bih rekao, daleko prestižnija pesma nego što je sad, ajde da kažem, nešto kafanski ili šatorski isplatljiva. Teško da ćete čuti to baš u kafani i u šatri Moravsko predvečerje. Ta pesma traži poseban ambijent. Ta pesma traži, naravno, i posebnog majstora da je peva. Ne može to svaki kafanski šatorski pevač da donese. Naravno, može da pretrči preko pesme, ali sve te ukrase i sve te finese koje ima ta pesma jednostavno može samo vrhunski interpretator. Ajde da kažem da to posle Miroslava Ilića u 21. veku možda čak ovako najpribližnije Obrenovoj zamisli donosi Raša Pavlović, na primer, znam da je vrlo često peva majstor Raša, ali naravno mi ćemo za sam kraj čuti kako je to Miroslav Ilić pevao baš na ploči 1979. godine. I za sam kraj, pre nego što vas pozdravim, ja bih samo da kažem još jednu važnu napomenu. Primećujem da se i brojne, ako hoćete, filmske i uopšte televizijske veličine sve više sećaju Morave. Na kraju krajeva i legendarni Radoš Bajić je započeo svoj čuveni serijal Selo Gorija, baba se češlja, upravo, ako hoćete, scenom sa Morave, gde naš Geđa drži se za bagrenče, što bi rekao Radoš, i sa proštenjem kaki u Moravu. Da li je to baš najsrećniji početak serije, to je sad stvar za diskusiju, ali da je Radoš imao pravo što je ukazao kako se svi mi koji volimo Moravu odnosimo prema našoj antologijskoj i gotovo mitskoj reci, možda je na neki način i odabrao pravu scenu za početak svog čuvenog serijala. Ali neka se filmadžije bave Moravom kako god žele, moja će duša i dalje u emisiji Pesma kao lek uglavnom se baviti najlepšim, a to je emocija i to je uspomena. Šta bi čovek ako nema emocija i uspomena? Ovo je bilo veče, veče naše najlepše, veče naše plave reke, veče naše gospođe Morave. Pozdrav! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević.
A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.